Kolega Vujiću, molim vas, siđite s tog fijakera. Sišao bih ja, ali moram da pridržavam ovaj moj nadgrobni spomen. Hoćete s nama? Kako molim? Hoćeš li da me vide s vama? Opet ste ljudi. A tamo sam mislio nešto jako lepo da vam kažem. Reći ću ja nešto vama, kolega Vujiću. Da? Dokle ćete više da izigravate cirkus u našem selu? Samo što se završila prva premijera koja je počela u 18 časova u centru Sava. Imamo priliku da razgovaramo sa Milošem Bikovićem. Miloše, kakvi su utisci posle prve projekcije? Pa, publika je reagovala neočekivano burno. Ja stvarno nikada ne mogu da se odredim kada je film u pitanju napred kakve će reakcije biti. Zato što sam uvek možda kritičniji nego što treba. Tako da sam pozitivno iznenađen. Rad sam sa Šotorom, sa ovom ekipom, da kažemo tvojih vršnjaka, kako je bilo snimati to sve? Pa, kombinacija iskustva i mladosti, to je ono što je meni najviše, najdragocenije iskustvo ovde. Imao sam od koga da učim, a imao sam i s kim da se družim i da pravimo neku našu atmosferu, neku našu priču. Evo, gospodine Vujiću, mislim da je to ono što ste tražili. Uživajte, prijatno. Završila, da kažemo, prva projekcija, prva premijera Šešir profesora Kostaja Vujevića i imamo priliku da razgovaramo sa mladim glumcem Davorom, kome je ovo prva uloga u filmu. Davore, kako je bilo raditi sa ovim vrsnim rediteljem ovaj scenariju i ova ekipa glumaca? Pa, ovo je meni drugi put da radim sa gospodinom Zdravkom Šotrom. Radio sam kod njega jednu epizodu serije Grehnjene majke. Posle toga sam dobio ulogu u ovom filmu koji... Rad sa njim je stvarno izuzetan, on je čovjek koji ima iskustvo i baš ono, scenariju je divan. Ono, jedna priča o velikanima jednog doba. Tako da je stvarno bilo ono, veoma zanimljivo i malo je bilo teško da se ubacimo u tu epohu. S obzirom da je ovo, da kažemo, mnogi su nazivili remake-om, pošto je ovaj film već rađeno, naravno, sa glavnom rolom Pavla Vujsića, da li je odgovorila samim tim bila već, na vama, mladim glumcima? Imam tu čast da je moja uloga se pojavlja prvi put u ovom filmu, nije bilo u prethodnom filmu, ali odgovornost je velika stvarno, posle tog filma treba sad mi dosta imao veliki utisak na publiku. Radilo se ovo 5-6 godina, boga mi, tako da je iza ovoga celog veselja ima i teškog rada. Na čelu sa Aleksandrom Berčakom, mnogo mladih muških uloga, mladih glumaca koji su po prvi put bili na filmu. Jeste vi zadovoljni kako su oni opravdali vaše likove? Evo ja jesam, ja kažem ono malo preušali, kažem da izvodim ovde treću generaciju pred sebe. Prva generacija su bili u istom u Šeširu, bili su Voja Brajović, Mila Mihajlović, Goran Sultanović i ostali. Peđa Stojanović, tako dalje. To je prva podela. Onda ide druga generacija, to je Ulajanju na zvezde. Ulajanju na zvezde, Mićanović i ostali. I sad dolazi ova generacija. Dakle, faktički imao sam, ajte uslovno kažem, čast, ili oni su imali tu čast da ih ja uvedem u glumački život koji je pred njima i koji će biti, nadam se, bogat isto tako. Hvala vam svima što